Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Milenijalca, dobrodošli na ovaj kanal koji se bavi našom čuvenom nostalgijom, našim željama za boljim sutra, da to bude prošlost. Šalu na stranu, danas pred nama jedan ultimativni budget test, odnosno ono što ja radim kada ne snimam sjajne epizode za ovaj kanal, a to je da bauljam po uglavnom Pepku ili Jumbu, kao što ste vidjeli u jednom od gledanijih klipova, neverovatno, ali Pepko klip koji opisuje retro konzolice je imao skoro 6000 pregleda, što je za ovaj moj kanal mali, poprilično velika cifra. Danas pred nama, ludo ćemo se zabaviti, neverovatan izbor konzola. Dakle, našao sam u Jumbu da vi ne biste morali da trošite 300 dinara, 400, 500 ili koliko su ove zezalice. U pitanju su neka handheld brick game konzola, znači verovatno neki pandan Tetrisu. Ovo je isto izgleda kao, ovo je u stvari kao i ovo je Tetris. I ima još jedna koja je kao game console, i ovu sam u stvari prvu hteo da uzmem, zato što izgleda kao stari arkadni aparat. Ako vidite, ovdje vidjet ćete u nastavku klipa. Ali izgleda kao stari arkadni aparat i nju sam prvu u stvari uzeo. Tako da ćemo zajedno da ih testiramo, da vidimo o čemu se radi i ništa, da ih otvaramo, testiramo pa da damo neki review na kraju. U ovoj epizodi radimo review ovih Jumbo retro konzolica koje sam pokazao malo pre. Što se samih konzolica tiče, otvorit ćemo ih zajedno prvi put, snimit ćemo jedan zanimljiv review zajedno, ali onako premijerno da bude i meni i vama zanimljivo. Pa ćemo početi počnemo od najmanje, od najnezanimljivije konzole. Dakle, u pitanju je ovaj mali konzolić, što se kaže, ovaj mini game console, pa ćemo njega otpakovati i vidjeti o čemu se tu radi. Vrlo brzo sam ja to otpakovao, nisam čekao ni časa. Dakle, u pitanju je vrlo primitivna mala konzola. Idealna je za vas koji volite Tetris, pošto izgleda je sve idealno za vas koji volite Tetris. Ja ću je malo pokazati, ovdje imamo taj rotiranje kao u stvari, ovo je klasičan mali Tetris, vidim da ću se već razočarati da nema nikakvih drugih igara, makar i u mono varijanti. Ova konzolica koristi ove male AA baterije, tako da ćemo to probati da ubacimo odmah. Nećemo stavljati šraf. Evo, čujete već i da svira. Opa, znači, ne znam koliko vidite. Meni se ovdje nešto ne vidi. Ja vam nameštam sad da vi otprilike vidite sad koliko vidi. Ja ću gledati da možda ovdje negdje vam namestim fokus. Da, evo, dakle, evo, prvi level. Da. Evo, krenula je. Sad vidim ja da se ovdje nešto vidi, dakle, možda se rotira. Ja igram bukvalno gledam aparat, tako da ne znam šta radim. Ali u svakom slučaju, ovo je retro, Tetris. Konzola koja je, evo, dobili smo neki nivo. Znači, to je najobičnija retro konzolica koja je kao Tetris konzola u stvari. Čujete kako pišti, ja čujem ovdje u bubici. Ali evo, to je ta neka otprilike varijanta i isključivo je Tetris u pitanju. Pretpostavljam da su i ostale takve, ali ova je onako prilično mala, vidite koliko je to s prstima onako bez veze, ali je simpatično zato što staje u džep. Vrlo je kompaktna i ako je dosadno negde, možete čisto iz fazona da je izvedite i da je koristite. Tako da to bi bila
to bi bila mini Tetris konzola iz Jamba sa ovim čuvenim šrafom koji se koristi za tako neke stvari. Kod nas na testu je ova Brick Game konzola, dakle ova konzola nekako mnogo drugačije izgleda, malo je ozbiljnija i sad ćemo da vidimo koliko je ozbiljnija. Dakle, vrlo je bitno da vidimo koliko je konzola ozbiljnija, a ozbiljnija je mnogo. Što vidite, kutiju dolazi u ipak nekom pakovanju, malo ASMR-a. Mislim, odvratno, ali u svakom slučaju, evo vidite. Dakle, dolazi u nekom malo bolje pakovanju. I moram vam priznati da je nešto malo stabilnija i opet ima ovaj šraf nazad, znači izludeću, ali evo sad ćemo da otvorimo i ovu, da vidimo šta nam to nudi i da li mi uopšte možemo da otvorimo, pošto ovaj čas igra izgleda malo tup. Dakle opet, velike baterije, spremio sam se. Dobro, spremio sam se. Ovdje, ja seljak upravo, ali ne vredi. Ovdje idu te veće baterije i verovatno je, mislim, i ozbiljnije display, naravno, ono je baš dečija igračka i mislim da razlika u cijeni je bila velikih 200 dinara. Ali sad ćemo da vidimo šta kaže ovaj Tetris. Evo. Čujete ga da arlauče i dočekuje nas dobrom pesmom. Što kažu, ko peva, zlo ne misli. Ali evo, dakle, ovaj Brick Game je već neka ozbiljnija spravica i već je to neko Tetris zezanje za neke malo veće ruke. Znači, može neko i od vas ko je voljan da se igra i da se šali, šega šala komika, može da odigra Tetris. Evo, kreće game. Ja sam već sve pogrešio zato što u meni leži poprilično loš gamer kad je Tetris u pitanju. Nemojte zameriti, ja gledam u monitor. Aha, nešto smo dobili kao. Da, nešto smo spojili. Da, poprilično je ovo zezanje. I ja igram kao da nisam normalan, ali u svakom slučaju you got the point, što bi rekli. Tako da otprilike ne mogu da zabodim nijedan poen odavde. Ali stekli ste utisak da je to čitava priča i da je ovde reset. Prvi level. Znači on off, start i kreće. Znači da. Ne mogu da odredim kada koji pada, pošto stvarno gledam u monitor i nenormalan sam, ali u svakom slučaju stekli ste, you got the point. Znači on ima zvuk, onako, vidite po mojim prstima koliko je to malo i ipak je to za decu, mislim, naravno, ali u svakom slučaju mnogo je bolja konzola nego ona prva i mislim, znam sigurno da je koštala nešto je skuplja bila, ali u svakom slučaju u pitanju je najobičniji Tetris. Dakle, najobičniji Tetris i u ovom slučaju to bi bilo to. Znači, za nekih 200-300 dinara imate simpatičan Tetris. Sljedeća konzola i ona najbolja za kraj koju smo čekali je upravo ovaj simpatični naslov. U pitanju je ta neka arkada kao. Tako da ovo će biti jako zanimljivo, mislim da je ovo je bilo najskuplje, ali je super zato što je pakovanje odlično. Dakle, vi imate ovde
kao taj neki retro vibe koji je za policu recimo vrhunski. Možete napraviti kao mali ukras jer ona stoji vertikalno i super je da stoji negde na, kažem, polici. I negde ja ću ovo da, što kažem, ma neću da pokidam pošto je ovo već otvoreno. Ko zna ko je ovo koristio pre mene, ja nisam ni novo kupio. Ali evo, wow, stiglo je čak neko uputstvo. Pogledajte, ovo imate uputstvo uz nju, znači ludilo. Da, evo, brojevi, kao koji broj šta radi. Što je ludilo. Dakle, kutija je tu, to je ono kao, sad, ovo je baš sprava, ovo se nisam zeznuo što sam uzeo, par što se mene tiče, dakle, sama konzola je, nazad imate neki print, astronauta i napred i ovdje s strane ima isto jedan, tako da, poprilično dobro, opet šrafić. Znači, osuđen sam da šrafim, da odšrafljujem, da otvaram ovo, tako da... Evo ga, simpatičan ovako jedan moment gdje ćemo ubaciti dve preostale baterije, ono da nećemo ostavljati ovdje, mi snimatelji uvijek moramo da imamo za teren baterije, za bubice, tako da ovo nećemo ostavljati tu. Evo. Čuli ste, svaka konzola se do sada od ovih oglasila da je stigla, tako i ova. Tako da poklopit ćemo ovo nazad i to je otprilike to. Sad, pogledajte ovaj monitor. Ovo je već ozbiljnija priča, ovdje nema zezanja. Ovdje imate, dakle, isti je princip, znači isto je ono start, rotate. Aha, ovo su tenkići, znači imate više. Samo što ću ja pogledati svaki put pošto igram na monitor. Ali da, ovo u stvari pomerate i pucate na ovaj, da, dakle, igram jako glupo. Aha, puca se na ovo. Da, ovo su klasični tenkići. Dakle, imate tenkiće. Sad ne znam da možemo da biramo igru. Da, možete da birate igre u stvari ovdje. Tako da... Da, možete da birate, na ovo možete da birate igre, dakle ono kao Tetris varijanta imate 100 igara koje možete da birate 100 modova, tako da ovo je brutalan poklon, znači ovdje ima taj zvuk koji bih ja volao da ukinemo, da i ukinuli smo ga, ali evo, znači možete da birate, hoćete Tetris, hoćete, startujete nešto od ovoga i krene igra i to je otprilike to. Rotirate na ovo dugme, a ovdje spuštate. I to je tih 1000 igara Tetrisa kojih se sećamo kao klinci. Kada smo, mislim, ko nimao Game Boy, ovo je bilo ludilo. Ovo je klasičan Tetris pakovan u novo kućište i meni se ovo jako dopada zato što me baš podsjeća na detinjstvo kad sam bio klinac. Baš i ovako i generalno sam voleo Tetris, ali kažem Game Boy sam sreo početkom 2000-ih, ovaj original klasični, neverovatno, ali tad sam skontao koliko je ono bila sprava naspram ovoga, ovo je bilo baš izrezanje, izgubio sam ovaj meč, ali u svakom slučaju, ako budete hteli, dakle imate gomilu igara, vidite, znači koliko ima ovdje, sad koliko vidite vi, to je varijanta. Znači kad se ekran osvetli malo pa da vidite kako izgleda. Znači ima 99 igara i svi birate modove igara koji hoćete. Imate tenkiće, imate spuštanje, imate razni Tetrisi, imate dolazeće kocki, sad su bile, mislim, nekih mapa, sve to repetativno, ali generalno je predstavljeno kao izbor
Tako da, apsolutna preporuka za ovog bebana, mislim da je bio 700 dinara. Ja mislim da je 700 dinara bila ova konzola, ali definitivno se isplati zato što izgleda brutalno i ima te male igrice koje bi vam prijale da se zezate, ono čisto negde kod kuće ili onako da bude fazon. Možemo poslužiti kao neki rekvizit za neku foru. Tako da, apsolutna preporuka za ovog malog arkadnog čovečuljka. Možda je skuplji malo relativno, ali po meni je jedna onako retro blast of the past, kad je Tetris u pitanju koji smo pikali na ulici, kad neko donese pa prelazili nivoje pa takmičili, apsolutna preporuka za ovog malog. Dakle, evo, ovo je neki rezime. Dakle, najmanja konzolica koja je bila, mislim, negde oko 250 dinara, ova je bila negde oko 400, odnosno 399 i ova je bila oko 700. Mislim da su sve ukupno, da je cifra ovih konzola bila negde oko 1100 dinara, ove 3 konzole. Što se tiče mene kao velikog trošadžije na gluposti, ovo se apsolutno isplati, ovo je Best Buy. Neko će reći da je ovo preskupo, jeste, slažem se i tu, nema nikakvu funkciju, naravno ovo je baš ruralno, ali mislim da je ovo winner i da ovo vredi svake pare kao poklon uz nešto. Možda bude kao poklon uz neko gamer, pa da kažem, za policu. Ovo je super sprava za decu, za klince je super, znači klinci će se zezati s ovim ako provalima 2 komande i ovo je baš onako malečko, što bi rekli, ovo nema neku svrhu, ali ovo je baš ili za male klince ili ono za neko ko se baš onako loži na neke ovako male stvari, da nosi u džepu i da se igra, tako i, kažem opet, čisto iz fazona, mislim da se ne biste zeznuli. Tako da, što se reviewa tiče, 1, 2, 3, kako su i poređani, ja bih rekao da je ovo isplativo. Na umalo ne bih gubio vreme, nije vredno davati, prosto mali su dugmići i to, ali ovo ako želite da igrate ozbiljan kao Tetris, najpribližnije Tetrisu, možete uzeti baš Tetris, ali u svakom slučaju Tetris i ovo je Best Buy. Znači, i najskuplje i Best Buy je i super pakovanje, tako da može biti poklon, može biti vama za zezanje. To bi bilo to u ovoj epizodi, a mi se vidimo u nekom novom testu retro konzola.